Znaš šta? Prezirem igre pogađanja. Biću kralj plemenske scene. O, divno. Tata mi je pokazao celo kraljevstvo i ja ću vladati njim. Ha! Da, oprosti što ne skačem od sreće. Malo me bole leđa, znaš. Hej, strišeskare, kad budem kralj, šta ćeš biti ti? Majmunov stric. Baš si čudan. Nemaš ti pojma. Dakle, otac ti je pokazao celo kraljevstvo, jel da? Baš sve. Ali ne i ono što leži iza severne granice. Nije. Brani mi da idem tamo. I da znaš, potpuno je u pravu. Preopasno je. Tamo idu samo najhrabriji lavovi. Pa ja sam hrabar. Šta ima tamo? Žao mi je, Simba, ne mogu to da ti kažem. A zašto? Simba, samo brinem za dobrobit mog omiljenog bratanca. Ma da, ja sam ti jedini bratanac. Tim pre što ja moram da te štitim. Groblje slonova nije mesto za takvog princa. Ups! Čije groblje? Wow. O, kako da mi to izleti. Svejedno bi otkrio pre ili posle. Ti si tako pametan, Simba. Učini mi nešto, Simbice. Obećaj da nećeš da ideš na to užasno mesto. Nema problema. Takvog te volim. A sada idi da se igraš, Simbice. I upamti, ovo je samo naša mala tajna.